Od 3. do zaključno 12. ljubavi. Ljubav je jedna vrsta pijanstva. Kad čovek prevali prvu i drugu čašu, otvori mu se apetit i javi žeđ, a onda sručuje čašu za čašom. Tako je otprilike bilo i kod mene i mogu vam reći da sam postao pravi alkoholičar. Još se ne bih otreznio od prošle ljubavi, a ja bih već prihvatio čašu koja je bila predamnom. Ili se možda time potvrđuje moja slutnja da je ljubav navika, kao što je, na primjer, pušenje. Ima ih koji nikako ne puše, a ima ih koji ne mogu bez cigarete. Ima ih koji odmereno puše, a ima ih koji ne ispuštaju cigaretu iz zuba. Ima ih koji često menjaju duvan, zbog čega ih muči težak kašalj, a ima ih koji su kad god pušili pa, uviđajući da im škodi, napustili duvan da bi povratili apetit. Ja sam spadao u strasne pušače. Bio sam pušač koji je rado menjao duvan i koji je odmah palio novu čim bi mu se ugasila dopušena cigareta. Tako sam ja svoju mladost ispunio čitavim nizom ljubavi, sve dok se nije desilo ono što narod veli: krčag koji često ide na vodu mora se jednom razbiti. Moja 3. ljubav sadržavala je već izvesne realne težnje, koje su bile daleko od toga da jedem palidrvca ili da učim španska imena napamet, da bih se preslišavao iza nadgrobnih spomenika. Zaljubio sam se bio u našu služavku, koja je na vazi težila 80 kila i koja mi je svom tom težinom pritiskala srce. Ta ljubav probudila se u meni kao reminiscencija iz prve mladosti, kada sam na rukama moje tadašnje služavke sricao azbuku ljubavi, vaspitavajući se očiglednom nastavom. I odista, kada sam Fani, tako se zvala, izjavljivao ljubav, meni je treperilo navrh jezika da uzviknem: "Oh dušo, zar je meni ovoga trenutka do šnicle, ali ako je budeš ostavila, ostavi i malo salate. Meni je do tebe, samo do tebe. Jedva čekam da te pritisnem na grudi, pa makar se šnicla i ohladila." Sećam se jedne svoje neobjavljene pesme iz toga doba. Ja te, Fani, ljubim jer ti je stas golem, pa tu barem mogu reći imam šta da volem. Ti si pravi teret na mom srcu bednom, dal me voleš, Fani, ah reci mi jednom. Tu moju lepu i idealnu ljubav razrušila je tuđa intriga, kao što to često kod ljubavi biva. Čim su roditelji osetili da se ja šunjam po kujni više nego obično, otpustili su je iz službe i tako, u nedostatku predmeta, i sama se ljubav morala ugasiti. 4. moja ljubav bila je jedna učenica više ženske škole, crnih, žarkih očiju i nestašna osmejka. Ali to je bila neka vrsta pismene ljubavi, jer mi nikad nismo ni reči progovorili, već smo posle prvih izmenjenih osmeha jedno drugom pisali, neprestano pisali. To je opet imalo tu korisnu stranu što sam se ja u toj prepisci mnogo više vežbao u iskazivanju misli, no u pismenim zadacima ispeci pa reci ili poznaj samog sebe. I ne samo što sam se vežbao u iskazivanju misli, već i u upotrebi svih sintaktičnih znakova, jer sam ih ja sve od reda neštedimice upotrebljavao kako se ni jedan znak ne bi mogao požaliti da sam ga manje upotrebio od ostalih. Takvo jedno moje ljubavno pismo glasilo je, na primjer: "Dušo, 3 znaka uzvika, ja, zarez, te ljubim, znak uzvika, 3 tačke, svom dušom i, tačka, zarez, svim, pod navodnicima, srcem, zarez, bića, zarez, mog, upitnik, uzvičnik. Ja te molim, tačka, crtica, da mi, zarez, na ovo pismo, znak uzvika, odgovoriš, tačka, zarez, što pre, upitnik, 6 tačaka. Tvoj ljubeći te, zarez, ah, tačka, zarez, do groba, upitnik, 6 tačaka.
Njena su pisma bila bez ikakve interpunkcije, što znači da je bila slaba iz srpske gramatike kad se nije, kao ja, služila sintaktičnim znacima. Ljubav se ova nije svršila, ona se prosto ugasila. Ona je jednog dana prestala da mi odgovara na pisma, a ja sam jednog dana prestao da joj pišem. I tako smo polako i nečujno zaboravili jedno na drugo. Moja peta ljubav bila je jedna glava sentimentalnog romana koji nije ni završen. Zaljubio sam se u jednu gospođu koja je bila 20 godina starija od mene, ali je imala tako primamljive jamice na obrazima, tako sitne bele zube i tako sočna usta da bih ja celim telom zadrhtao kad bi prošla kraj mene. Ja joj tu ljubav nisam smeo da izjavim, bojeći se da bi me ismejala, a bojeći se donekle njenoga muža, koji mi je bio neobično odvratan. Izgledao mi je kao divlja zver koja je kandžama ščepala jagnje pa ga kolje i zamišljao sam sebe kao svetoga Đorđa na belome konju koji spasava devicu. Nisam ni slutio tada da se te bedne device neobično prijatno osjećaju u kandžama takvih divljih zverova. Ta ljubav moja ostala je i večita tajna moja, koju nikome nisam ispovedao do jednome jastuku, koji sam grlio i ljubio kad god bih ostao sam kod kuće i kome sam upućivao puno slatkih reči koje su se odnosile na lepu gospu sa jamicama na obrazu i sočnim ustima. Kod šeste ljubavi doterao sam do poljupca. To je ujedno bio moj prvi poljubac, a prvi poljubac dođe mu kao neka mala matura, posle koje dete prelazi u više razrede gde se uči viša matematika ljubavi sa svim poznatim i nepoznatim količinama. Dok ga nisam okusio, ja sam o poljupcu mislio da je to samo jedna nešto slađa bombona, ali čim sam naslonio usne na njene, ja sam iz osnove promenio mišljenje. Meni se prvi poljubac učinio kao čaša penušavog šampanjca od koje na usnama osjetiš neku slast, zatim ti uzavre i uzbudi se krv, zasjakte ti oči i zamuti se glava. I čudnovato, čim sam odvojio usne sa usana, ja sam se osjetio naoružan iskustvom koje je u ljubavi tako isto potrebno kao i u svim drugim pojavama života. I kao što iskustvo uvek donosi razočarenje, tako se to i kod ove moje ljubavi desilo. Uostalom, razočarenje je najobičniji i obligatan kraj sviju ljubavi. Moje sedme ljubavi za divno čudo ne sećam se. Znam da sam je voleo i znam da je ona mene volela. Znam da smo se jedno drugom zaklinjali da ćemo se i do groba voleti, pa ipak, eto, ne mogu da se setim koja je to bila. Sreo sam jednom jednu lepu gospu koja se prijatno nasmešila na mene i meni senu kroz glavu da nije to slučajno ona koju sam zaboravio. Pribrao sam svu odvažnost i prišao joj. Gospo, da li me se vi sećate? Jesam li ja koji put vas voleo? A otkud ću ja to znati? A morali bi znati, jer ja izvesno nisam propustio da vam to kažem. Niste mi nikad kazali. Šteta. Drugu jednu gospođu sam čak uveravao da je to ona, ali se ne seća možda, na što mi je ona vrlo pouzdano odgovorila. Ne, gospodine, ja imam tačan spisak svih s kojima sam se pre udadbe volela i vi niste na tom spisku. I tako se, eto, i kraj svih napora ne mogu da setim moje sedme ljubavi. Osma mi je ljubav od početka do kraja bila po receptu koji je uopšte usvojen za ljubav. Ona je imala bogatu plavu kosu i sjajne crne oči i volela me je vrlo iskreno. Ona je čak zahtevala od mene da joj se zakunem na vernost, a zaklela se i ona meni. A jednoga dana, malo vremena posle zakletve, zaljubila se u drugoga. Deveta ljubav bila je kao ono u Vukovoj zbirci narodnih pesama, to isto, samo malo drugčije, te je činila utisak podgrejanog jela.
Ona je imala bogatu crnu kosu i tople plave oči i voleo sam je vrlo iskreno. Ja sam čak zahtevao od nje da mi se zakune na vernost, a zakleo sam se i ja njoj. A jednoga dana, malo vremena posle zakletve, zaljubio sam se u drugu. 10. moja ljubav, to vam je jedna vesela tragedija koja će vas možda i interesovati. Upoznao sam se najpre s njenim mužem, koji je bio neobično ljubazan prema meni. On me je odveo iz svojoj kući i predstavio me svojoj ženi, jednoj vragolastoj maloj dami koja je bila govorljivija očima no jezikom. Ja sam već od prvoga susreta bio zaljubljen u tu ženicu i bio sam neobično srećan kad god bi me muž pozvao da ih posetim. Izgledalo mi je da i ona mene rado gleda, jer kad god bismo ostali trenutak dva sami, ona je bivala mnogo ljubaznija prema meni no kad je muž bio prisutan. No ni njen muž nije bio manje ljubazan. Naprotiv, on mi je poklanjao naročito poverenje i pokazivao mi se kao vrlo iskren prijatelj. Jednom smo prilikom on i ja šetali vrlo dugo usamljenim stazama parka i tada se među nama vodio ovaj čudan razgovor. Koliko sam mogao primetiti, vama se dopada moja žena? Poče on sasvim mirno i hladno razgovor. Ja se užasno zbunih i pocrveneše mi uši kao arhimandritski pojas. Počeh da mucam. Da, gospođa je vrlo ljubazna, ja je osobito poštujem. Ta idite, molim vas, na šta to ustručavanje? Mi smo već toliko prijatelji da smemo i otvoreno govoriti. U vašim godinama se mlada žena ne poštuje, no se voli, zar ne? Ali, kako to, ako vi sumnjate što god? Ama ne sumnjam, čoveče, apsolutno ne sumnjam, no sam prosto uveren da ste vi zaljubljeni u moju ženu. Samo da bih vas umirio, izjavljujem vam odmah da se ja ne ljutim na to. Nimalo, verujte mi, nimalo. Prenerazile su me njegove reči. Zinuo sam i gledao ga, ceo sam se pretvorio u znak pitanja i divljenja. Vi ne možete da me razumete, nastavlja on. Pa da, malo čudno izgleda da ja kao muž, ali meni u tom trenutku pade na pamet da me je ovaj naročito zaveo na usamljene staze, da hoće da izazove moju ispovest i da mi skreše u grudi 5 revolverskih metaka, te uzeh vrlo odlučno da se branim. Ali, gospodine, ja odbijam od sebe to da ja gajim prema gospođi takve osjećaje. Ja nju samo poštujem. On razumede moj strah i odmah pohita da me ohrabri. Vi možda zebete da ja imam kakve zle namere prema vama. O Bože, sačuvaj. Ispovedit ću vam se i tada ćete me već razumeti. On poče zatim jednim prijateljskim, poverljivim tonom. Vidite, mladi prijatelju, ja i moja žena smo u rđavim odnosima. Još više nego to, mi smo i pred brakorazvodnom parnicom. Vi? Zgranuh se ja. Vi ne verujete, zar? Ali to je nemoguće. To je moguće, prijatelju, i neka vas nimalo ne vara okolnost što se ja i moja žena inače lepo odnosimo. To dolazi otuda što se mi sporazumno rastajemo. Ona neće mene, a ja neću nju. Zašto? Nemojte pitati. Za vas je, međutim, ovakva situacija vrlo povoljna. Ako uspete sa svojom ljubavlju kod moje žene, imat ćete je jednoga dana slobodnu i potpuno vašu. Samo da bi to bilo, ja i vi treba zajednički da radimo, treba da se prijateljski ispomažemo. Zajednički? Da, ja ću sa svoje strane sve učiniti što bi vam moglo pomoći, a vi bi sa svoje strane mogli meni pomoći. Ja sam još uvek sa čuđenjem posmatrao ovoga čudnovatoga muža koji nastavi. Da bih lakše dobio brakorazvodnu parnicu i da bi se ova rešila u moju korist, meni bi neobično bio potreban jedan dokaz koji za sad još nemam. Taj dokaz mogli bi biti vi. Ja? Kako? Vrlo prosto.
Meni je potreban dokaz da je moja žena nemoralna. Ali čekajte, molim vas, može ona biti moralna ili nemoralna, to je za mene indiferentno, ali je meni potreban jedan takav dokaz, a taj dokaz mogli bi mi vi dati ako uložite samo malo dobre volje. Ne razumem. Razumećete. Jeste li već izjavili ljubav moje ženi? Ali, slušajte, vi morate s tim požuriti. Ja ću vam već dati prilike. Izjavite je što pre. Ako bi se ona opirala i bunila, vi nemojte popuštati, navalite. 90% žena buni se protiv izjave ljubavi samo zato što je to red. Dakle, požurite i navalite. Čim pristane, vi se nemojte zaustavljati samo na izjavi. Najgore prolaze kod žena oni koji se zaustavljaju na pola puta. Navalite dakle i tražite sastanak, tajni sastanak. Ona će se izvesno još više buniti, reći će vam, tako daleko ne, to ne. Ali je to fraza koju žene kažu s onoliko isto iskrenosti sa koliko vam se trgovac kune govoreći vam, verujte mi, toliko mene to košta. Na kraju krajeva, ako ste istrajni, vi morate uspeti. Ona će pristati na sastanak, ali ću biti smetnja ja. Mi ćemo se, ja i vi, sporazumeti i ja ću, recimo, otputovati. Sa sve većim divljenjem slušao sam ovoga čudnovatoga muža. Sad dolazi ono najglavnije. Vi ćete otići na sastanak, a ja međutim neću otputovati kao što sam ženi kazao, već ću ostati i sa 2 građanina kao svedocima banuću u kuću baš kad se ni vi ni moja žena ne nadate. Ako bi vi uspjeli da u tome trenutku budete bez pantalona, utoliko bolje. Moja će žena, razume se, ciknuti i pasti u nesvest, a ja ću skočiti na vas, oborit ću vas na zemlju, izgazit ću vas nogama, zatim ću vam razbiti pesnicom nos i iščupat ću vam pramen kose, koliko otprilike u besu jedan pravedan muž može iščupati. Uzet ću vaše pantalone kao korpus delikti, a vas, onako u gaćicama, izbaciti iz kuće. Sve to, razume se, pred 2 građana. Eto, razumete li sad? Ali, gospodine, znam, vi se bunite zbog batina. Pa, gospodine moj, ljubavi nešto morate žrtvovati. Ljubav traži žrtve. U srednjem su veku riteri ginuli da bi za branici srca svoga dokazali ljubav. Zašto ne bi dakle i vi bili jedan takav riter i pristali da izvučete batine? Da, ali kakav bih ja izgledao u očima gospođinim? U momentu kad ste bez pantalona izgledali bi vrlo dobro. Zatim, kad bi izvukli batine, vi bi izvesno izazvali sažaljenje, a ne zaboravite da je sažaljenje često izvor najdublje ljubavi. Da, ali ta ružna uloga koju mi nudite. Ama čoveče, recite mi, kakav ste vi đak bili iz matematike? Rđav. To se vidi. Ovdje vi imate pred sobom jedan čist i jasan račun. Moja žena dobija brakorazvodnu parnicu kao moralna, čista, ispravna žena, a međutim mlada i lepa. Šta će biti onda? Grabit će se za nju i uzet će vam je ispred nosa. A obrnite stvar pa ćete vidjeti kako stoji. Moja žena gubi parnicu kao nemoralna, kompromitovana sa vama i šta je ostaje onda? Ostajete vi, razumete li? Vi. Ovaj je čovjek imao odista silnu logiku, šteta samo što je ta logika počivala na batinama. Pri rastanku zvao me je da mu dođem popodne, a kada sam otišao nisam ga zatekao kod kuće. Očigledno je da je ovaj čovjek smatrao da smo već zaključili pogodbu i počeo je već da mi daje prilike za prve korake. Međutim, ja sam bio doneo drugačiju odluku. Kazat ću gospođi ceo ovaj razgovor sa njenim mužem. Ona zaslužuje da prema njoj budem iskren. Gospo, ja bih imao s vama nešto da govorim. Imao bih mnogo da vam kažem. Otpočeo sam uzbuđeno. Tako? Učini ona. Da, zamucah ne znajući kako da počnem. Vi vidite valjda, vi ste uvidjeli da koliko vas ja poštujem. Hvala vam, gospodine.
Samo što se taj osjećaj koji ja zovem poštovanje drugče zove u ovim godinama u kojima smo vi i ja. Zar drugče? To nisam znala. Pa kako se drugče zove? Upita ona, smešići se više očima no usnama. Ja se za taj jedan trenutak domišljah, najzad prelomih i odvažih se. Taj osjećaj se zove ljubav. Tako dakle, reče ona mirno. Uostalom, ja sam to već očekivala. Očekivali ste? Preplaših se ja da joj nije što god muž govorio. Da, pročitala sam ja to iz vaših očiju, iz vašeg ponašanja, iz svega. A odgovor, htjeli ste da pitate? Da, jedva i preplašeno prošaputah. Budite samo strpljivi, to vam mogu reći tek kad se uverim koliko ste mi odani. Kad bi mi dali prilike da vam to dokažem. Razume se da ću vam je dati i to odmah. Ona počuta malo, a zatim nastavi. Vidite, dragi prijatelju, ja i moj muž smo u rđavim odnosima. Više nego to, mi smo pred brakorazvodnom parnicom. Isti početak kao i kod njenog muža. Verujem, nastavi ona, da vas to iznenađuje, jer vas buni to što se ja i moj muž inače lijepo ophodimo. To dolazi otuda što se mi po sporazumu rastajemo. Ja neću njega, a on neće mene, a zašto? Nemojte pitati. Ako su vaši osjećaji koje ste mi iskazali iskreni, onda je sve ovo što sam vam rekla samo povoljno po vas, ali vi mi morate u ovoj borbi sa mojim mužem pomoći. Vi bi mi mogli neobično mnogo pomoći. Meni bi trebalo što više dokaza o mome ispravnome držanju u braku. Ja ih imam, ali bi mi trebao jedan eklatantan dokaz, jer moj muž bi želeo meni obratno da dokaže. Da, poznato mi je, to sam i hteo da vam kažem. Evo dakle kakav je moj plan. Vi ćete doći k meni jednoga dana i časa koji vam budem odredila. Ja ću u tome trenutku imati u drugoj sobi spremna 2 građanina kao svedoke. Oni će biti tu slučajno i ne znajući zašto su tu. Vi ćete mi izjaviti ljubav glasno, što glasnije. Ja ću vas onda odbiti rečima da sam ja udata i časna žena, ali ćete vi navaliti pa čak pokušati i da me poljubite. Ja ću tada dići užasnu dreku, tako da će ona 2 građanina morati dojuriti u ovu sobu. Tada ću vam ja pred njima opaliti šamar, počupat ću vam kosu i naleteću na vas noktima i grebati vas nemilostivo po licu. Zatim ću zamoliti ona 2 građanina da vas i oni propuste kroz šake i da vas izbace iz kuće. Možete misliti kako mi je bilo, kakav je ovo bračni par s nagonom da mene tuče. I otkuda dolazim ja da se na mojim leđima raspravlja njihov bračni spor. Jer, kao što vidite, pristao ja uz muža ili uz ženu, predstoje mi uvek jedne batine. Sva je razlika u tome što bih jedne batine izvukao u pantalonama, a jedne bez pantalona. Posle dužeg razmišljanja našao sam da je najsretniji izlaz iz ove situacije, kao i izlaz iz ove ljubavi, da se ja nekako nečujno i nevidljivo izvučem. Tako sam nekako i učinio. Tek posle nekoliko meseci sreo sam se jedanput na ulici sa njima. Mladi par, čije međusobne tužbe leže pred konzistorijom, išao je pod ruku, a sa njima i jedan mladić. Gde ste vi, gde ste vi? Povikaše jedno i drugo u jedan glas, kao da bi svako zase hteo reći, a što mi izmače kad smo tako lepo udesili stvar. Ja se izvinih nekako i sa saučešćem pogledah onoga grešnoga mladića kojega izvesno mesto mene hvataju za dokaz. Posle ove burne, moja 12. ljubav bila je vrlo tiha, još malo pa pobožna. Ona je odista i ličila na ikonu. Bila je izdužena i bleda lica, glatka čela i crne duge kose sa svetlim razdeljkom na temenu. Malih purpurnih usana i blagih očiju koje su sakrivale duge trepavice.
Bila je neobično nežna i tiha, skromna i sramežljiva. Kada sam joj izjavio ljubav, ona je najpre oborila pogled, porumenela, zažmurila i dugo ćutala. Najzad je digla glavu i rekla: "To ste mi sad kazali, pa nikad više." Kada sam joj jednom stisnuo ruku, ona je najpre oborila pogled, pocrvenela, zažmurila i dugo ćutala. Najzad je digla glavu i rekla: "To ste sad učinili, pa nikad više." "Pa lepo recite na koji način da vam iskažem svoju ljubav." "Meni je dovoljno da vas vidim samo i, ja vas molim, zadovoljite se i vi time da me vidite samo." I tako se cijela ta ljubav sastojala u gledanju. Gledao sam je i ona mene, viđao sam je i ona mene. A jednoga dana nisam je video ni ona mene, a zatim je nisam više viđao ni ona mene. Izgleda da je ova ljubav bila neka vrsta dijete ili posta, tako potrebnog stomaku pokvarenom od ljubavi kao što je bio moj. I ja sam taj post sasvim hrišćanski izdržavao. Trebalo je dijetom okrepiti stomak da bude kadar svariti 13. ljubav.